Čuli smo Natašu Đorđevića. Ja ću se vratiti onome što sam govorio na početku. Dakle, drugi dan Vaskrsa i zaista je zadovoljstvo što je baš meni danas pripala čast da vodim emisiju. Poklopili su se, da malo žargonski kažemo, i Vaskrs prema pravoslavnom i prema katoličkom kalendaru. Nije baš kalendar, ali u svakom slučaju bitno je da svi slavimo i da negde šaljemo tu dobru poruku ljubavi, mira i tolerancije. Mislim da nam to negde treba, ne samo u ovoj zemlji i regionu, nego mnogo šire. Ja nastavljam priču. Govorili smo o humanosti, o umetnosti, o talentu i čini mi se da ću sada sve to nekako da sažmem u jednoj osobi. Zadovoljstvo mi je zato što sam neke korake u novinarstvu između ostalih učio i od nje i zato što smatram da zaista jeste profesionalac i nažalost došlo je novinarstvo na te grane da je mnogo polupismenih u profesiji. Ja to smatram i verovatno nije pametno što to govorim. Malo je onih koji znaju, umeju i smeju da kažu. Ona je jedna od tih. Za sebe voli da kaže da je novinar, a ja volim da dajem te neke duže najave za ljude koje poštujem, da je novinar pre svega i malo je novinara, ja zaista smatram da jeste. Da li je spisateljica, književnik, najprodavaniji, to su sve za mene lično nebitne stvari, ali neko ko je uspeo da snimi kultne emisije, da to izgura i da ostane na nivou bez skandala i neukaljana i neko ko je zaista žena za uzor, pre svega ovako sa ljudske strane, onda je posao nekako u drugom planu. Vesna Dedić. Hvala. Dobro mi došlo. Volila bi da Lenka, moja ćerka, sluša ovu najavu, ali sigurno sam da nije slušala. Ali dobro, kažu da deca najbolje razumiju roditelje kada sami postanu, jeli, roditelji, tako da tog nekog... Pa ti kažem, ovo što si ti sad rekao, ja mislim da svaka javna ličnost bilo kojim poslom da se bavi, kada ima dete, treba da misli i da to dete treba da živi u jednom gradu, u jednoj državi i ja moram priznati da sam ja celu svoju karijeru vodila debelo razmišljajući i da nekako uspem da budem dobar profesionalac, da budem na neki način dopadljiva gledaocima, čitaocima, a da ni u jednom momentu ne dođe u pitanje moje majčinstvo, odnosno da Lenka može da ide ulicom bez straha da će neko nešto ružno dobaciti ili reći, a da ja budem krivac za to. Apsolutno, to je nekako iznad svega. Namjerno sam pomenuo to, voli da kaže za sebe da je novinar pre svega. I ja stalno potenciram to, mada sam dosta mlađi, dosta manje staže imam u ovoj profesiji. Svestan sam toga, ali bar ono koliko ja znam, koliko se sećam, a i koliko pratim ovako, čitajući i slušajući starije, nikada na nižim granama to nije bilo. Pričamo o novinarstvu. Dakle, izgubila se ta neka esencija novinarstva, pre svega učenost i elokvencija, da biste mogli da nešto istražujete i da istražite. Sad je Google informacija, copy, paste, pusti. Pa posle šta bude, bude, bitno je da je bum. To je jedna velika tema o kojoj se može pričati sada satima, da krenemo i da nas bude ovde sto nekako rešenja. I da se vratimo na početak. Početak je... nisu za to krivi čak ni mediji, nisu krivi čak ni urednici, nisu krivi ni televizije, nisu krive televizije, nisu krivi ni tabloidi. Kriv je ceo sistem u kojem mi živimo poslednjih 20 godina. Stalno govorim, ja jesam za ravnopravnost žena i tako dalje, ali znam pre 20 godina kada su divne kolege, muškarci, počeli da napuštaju novinarstvo iz jednostavnog razloga što više od novinarskih honorara nisu mogli da izdržavaju porodice. Pa je onda novinarstvo postalo nekako ženskasta profesija. Pa je onda smo došli do uticaja politike. Pa smo 1991. 2. 3. godine preživjeli i na RTS-u i svim drugim medijima, da je bilo mnogo važno da si pravilno politički opredeljen. Pa onda, pored toga, ne da si politički opredeljen, već da si fin nekako, da si poslušan, da hoćeš. Onda smo došli do jedne faze kada su se mediji toliko ubrzali da više niko nema vremena da se bavi mladim kadrom. Znači, tu si bacate u vatru i to je to. U svakom slučaju, danas su mediji mnogo bolji nego što sam ja očekivala u jednom momentu da će da budu. Postoji i dalje kvalitetni časopisi, postoji i dalje na svim televizijama kvalitetni ljudi, kvalitetne emisije. Ne može se uprati prstom ni na jednu televiziju i reći je ovo ništa ne valja. Niti se može uprati prstom ni na jedan novinar i reći ovde ne postoje dobri novinari. Svugde postoje dobri. Samo je pitanje koliko je ko u prvom planu, a koliko je neko
i dalje u nekom srednjem ili zadnjem redu. E sad, postoji druga stvar koja se više tiče života i životnih opredeljenja. To je Olje Vanjicki pisalo o tome, a ja sam se bavila u poslednje vreme tim fenomenom. Ko od nas živi život iz prvog reda, koji srednje, koji zadnjeg reda. Obično se zna, i to je Olja Vanjicki govorila, karte za prvi red se obično dobiju, ne kupuju se. E sad, ako ti hoćeš da kupiš kartu i da sediš mirno na svom mestu, pitanje je koja će ti zapasti. Tako da sve to ima veze i kada se priča o novinarstvu. Da, vrlo kratko i jasno. Da se malo vratimo na onu priču koja je nekako uvek aktuelna poslednjih godina kada se pominja Vesna Dedić, a to su knjige, a to je taj neki deo koji... Ja ne volim taj termin spisateljica. Ja, ne volim opet, ni ja. Ne znam ko je to izmislio, ali u svakom slučaju... Ne volim. Da, malo ne prikazuje realno stanje stvari. Negde sam pročitao taj depresivni optimizam kod Crnogoraca. Crnogoraca, da. Ta neka nit koja... je li to negde neophodno... Sviđa mi se ta konstrukcija, depresivni optimizam, da se ugradi u svaku knjigu, jer čini mi se da je to nešto bez čega književnik, ajde ja ću tako da kažem, ne može. Jeste, pa postoji ta knjiga koja je nastala pre, mislim, 30-40 godina, Depresivni optimizam Crnogoraca, koje je jedno važno delo kada je reč o Crnogorcima kao naciji, karakteru i tako dalje, ali taj naslov Depresivni optimizam, mislim da karakteriše mnoge od nas, i ja sam negde kad sam prešla svoju 35-40 prosto priznala samoj sebi da jesam taj neki depresivni optimista koji mi omogućava da budem i dovoljno kritična, ali nikada ne potonem i da nikada ne budem dovoljno mračna, možda malo cinična, da dobro sagledavam stvarnost i svoju i ljudi sa kojima živim, a da ne volim u poslednje vreme to Luisa Hay. Samo se probudiš, nasmeješ i kažeš ja sam odlučio, bit ću srećan i ja sam srećna. To je prosto... Ne bi bilo depresije na svetu uopšte. To je nemoguće. Nisam... Veliki sam protivnik svih ovih tekstova po raznim novinama, ne samo na temu Luisa Hay, nego gledajte život sa optimizmom, ili ako se nečeg bojite, mora, vi ste anksiozni, ili ako ste nešto neraspoloženi, vi ste u depresiji. Ne, postoje ljudska raspoloženja. Ja mislim da je potpuno legitimno biti ponekad tužan, biti zabrinut. Normalno je strahovati. Ako imaš malo dete i ako se budiš tri puta noću da proveriš da li diše, ti nisi anksiozan. Ti si samo dobar otac, dobra majka koja prosto brine o tom detetu. To je potpuno normalno. A mislim da danas sa medijima i sa Googlom i internetom i tako dalje, mi svi malo postajemo preterani i u brizi o samima, o sebi i o drugima. I neke stvari koje su se nekad nazivale dert, tuga, melanholija, loše raspoloženje. Sad da se postoji šifra. Sad je dijagnoza, a nije tako. Nije. Apsolutno. Evo sada Lenka, pomenuli smo je na početku razgovora, ima 16 godina. 16. Tako. Da, to su sad najluđe godine u svakom mogućem smislu. Koliko je sad teško izbalansirati sve? Karijera na tom nivou na kome jeste mora ili da ostaje ili da ide gore. Vreme je potrebno sad da bi se razgovaralo, da bi se prolazili ti problemi, verujem, i ovakvi i onakvi sad. To su pre svega buntovne godine. Koliko je sad to sve teško izbalansirati? Pa nije. Nije, ja moram priznati, svi me to pitaju u poslednjih godinu, dve, tri dana, od kad je taj pubertet. Onda je to velika sreća. Jeste negde velika sreća. Ja prosto sam samo u vaspitanju deteta pratila faze. Nikada nisam od svog deteta očekivala da bude bolje nego što je prilično za nekog koji ima, ne znam, u tom momentu 3 ili 5 godina. Pratila sam tu i tamo literaturu, neke iskustva, i trudila se da budem tu. I ja jesam veliki zagovornik te teorije da onaj ko je namiren ljubavlju neće otići nikada u neki problem. I čitala sam mnoge knjige i za žensku decu naročito kažu da su problematična ona ženska deca, znači problematična u smislu prerano promiskuitetna, suviše buntovna, agresivna i tako dalje, samo deca koja nisu imala dovoljno ljubavi i pažnje u porodici, što je negde logično. Ako ti imaš taj zagrljaj, taj poljubac, tih sad dva razgovora u kući, ti nećeš tražiti zagrljaj nekog stranca ili neke budale, da tako kažem, na ulici.
namirena si. Tako da ja mislim da uloga roditelja u vaspitanju dece nikada, nikada ne može biti manja nego što se sad priča kao uzela mi ga i ulica. Ne može ti ga uzeti ulici. Tvoje dete ne može uzeti ni ulica, ni partija, ni loša škola, ni loše društvo, tu si ti. Prosto ne može. Da, ako na neki način to dete u ulici nije poklonjeno, jel, malo pod navodnicima, ali... Pa roditelj će ga pokloniti. Upravo to, malo previše zauzeti svojim obavezama, poslovima i tako dalje, onda se malo dete stavi u drugi plan, a onda kad prođu godine... Ne postoji ništa zbog čega bi trebalo dete staviti u drugi plan. Da, apsolutno, mislim da je to greška. Nemoj da ideš na, evo, ja sam danas, recimo, baš su mi nokti bez veze, nisam otišla na manikir sat vremena, nisam 1000 puta u životu radila nešto što priliči nekoj TV zvezdi ili nekoj književnici, zbog toga da bi bila... ne znam, dobra majka, da bi bila u kući i tako dalje. Ništa se neće desiti ni tvojim gledaocima zbog činjenice da ja danas nemam crveni karmin. Ali možda bi se mom detetu nešto desilo da ja nisam tih sat vremena s njom razgovarala, pravila palačinke i tako dalje. Karmin je tu, a što se mene tiče, lak bi bio suviše. Sve je u redu. Što se tiče tog književnog dela, malo je čudno da posle toliko duge i uspešne karijere na televiziji ljudi više Vesnu Dedić onako percipiraju kao književnika, kao nekoga čije romane traže, čitaju i tako dalje. Da li u bilo kom momentu, to jeste, da li ste vi negde zapitali sebe da li je možda vreme da se ja tome u potpunosti posvetim ili je taj neki televizijski crv uvek onako tu da... No kakvi, ja sam novinar od svoje 13. godine i ja sam prosto novinar. Uz novinarstvo znam, ja radila milion stvari, pisala scenarije, evo, poslednje 7-8 godine romane. I sad bih volela, recimo, da otvorim neku kafanu, već dugo želim nekako da skupim pare da otvorim. Imam ideju i da pravim neko vino. I sa mojom koleginicom Sanjom Marinković mi jednom nedeljno pijemo kafu i imamo velike ideje. Ja sam prosto neko ko ne ume da, ne znam, se probudim, odem na posao, vratim se, skuvam ručak, gledam seriju, ja to ne mogu. Ja sam neko koji uvek voleo da radi 3-4 posla i evo sad su praznici i ovo što je juče bilo i veliki petak, ne sme ništa se radi po kući, ja sam jedva izdržala. Prosto ja sam malo više... Pa, verujem. Ne znam kako to kažu psihijatri. Takav je tempo celog života i kada treba ta pauza, onda će penzija teško da bude. Dobro, nećete vi nikad ni biti onaj klasični penzioner. Evo sad, pomenuli ste praznike, veliki petak, juče, prvi dan Vaskrsa. Postoje li ti neki rituali, ajde da kažem, ovo se radi tada, prvo se ja... Pa ja ću biti vrlo iskrena. Ja sam, moj tata, moj pokojni otac bio je vojno lice i ja sam dakle odrasla u porodici gde je pre svega po tadašnjem sistemu nije bilo pametno obeležavati ni Božić ni Uskrs. Mama je 46. godište, rođena u partizanskoj porodici, tako da jedini u kući dugo bio kršten samo tata koji je bio vojno lice i nisam vaspitavana u tom duhu. Međutim, vaspitavana sam uvek, već u osnovnoj školi sam bila kada sam pročitala Bibliju. Znala sam šta su manastiri, šta su crkve, znala sam da to poštuje me, posle kao većina moje generacije. Tek posle neke 86. 7. mi smo počeli da malo više ulazimo i u običaj, u religiju, onda je to postalo dostupno svima, nije više bilo zabranjeno. I moram priznati, u mojoj kući, u Podgorici, da su mi mama, brat, snaha, njihovo petoro dece i tako dalje, vrlo se sve poštuje. Ja, kako sam neko koje žive u velikom gradu sam ili sa detetom, normalno je da... naročito razvedena žena, kakav je to Božić ili Uskrs, ja i moje dete kao sami za trpezom, malo je bez veze, tako da smo uvek išli u Crnu Goru kod mojih, tamo slavili i Božić i Slavu i Uskrs i tako dalje, ali ja imam, znači kao neko ko nije vaspitavan u religijskom duhu i ko je dugo vremena se izjašnjavao kao ateista, ja moram sad priznati u svojim zrelim godinama da sam neko koji je verujući, u smislu verujem u to neko dobro i verujem da treba poštovati sve što može da prizove neku dobrotu i neku radost. A kako se to naziva tačno, možda čak i nije važno. Da, mnogi kažu da je
taj neki ateizam mnogo više ljudima na usnama nego u srcu, jer negde kada smo sami, nije bitno kako se naziva, ali verujem u neke stvari. Ovo što si ti rekao na početku, ja volim kada se spoji i katolički i pravoslavni Uskrs, prosto ta neka ideja radosti i dobra je nešto što treba sve da nas povezuje. A naročito za moju generaciju, pa i tvoju, svi mi koji smo zakačili i građanski rat i verski, kako god da se zove, i sve ovo što se dešava ovih dana, i mislim da je dužno svih nas da malo više pozivamo i na to razumevanje, i na tu radost, i na to dobro i tako dalje. Apsolutno. Nisam siguran ko je rekao da je rat najmonstruoznija pojava koja poništava sva civilizacijska dobra. I negde smo videli da nas zaista decenijama vrati unazad i eto pravo vreme da kažemo kakva god da je vera, da li nosili svejedno polumesec, krst ili šta god, suština je da svaka religija propagira dobro. Dakle, sve drugo je zloupotreba bilo kakve religije. Što se tiče emisije, prosto sad teško je u ovom vremenu koje imam, jeli da se prođe malo iz brda s dola, da se prođe sve ono što se dešavalo i dešava u takvoj jednoj karijeri. Što se tiče emisije koju pogledam s vremena na vreme, moram da priznam, jer ni sam nemam dovoljno vremena, taj neki nivo koji je Vesna sama sebi zadala, i originalnost i kreativnost, mislim i na postavku u studiju, i pitanja, i nonšalantnost tokom razgovora, koliko je sada sva ta neka agresivna kampanja, emisija, ne znam, nasilja, propagiranje svega što je bučno, što je larma i tako dalje, koliko sve to ubija tu priliku da neka emisija koja vredi zaista postane nešto što gleda 2-3 miliona ljudi, jer čini mi se da je to polako nemoguće, kao što nekada jeste bilo. Ovako. Ja nikada za ovih 25 godina radnog staža, niti ću sad, nisam izgovorila rečenicu koja počinje sa ja sam ili moja emisija je najgledanija, najbolja i tako dalje. Meni je to nekulturno. Moja emisija nikada nije imala agresivnu reklamu, nikada nisam imala bilborda, nikada ni jedan oglas u novinama. Redko tu i tamo se na mojoj televiziji pusti najava, kako mi kažemo, najveće face prošle upravo emisije. Nikada nisam rekla ove nedelje ili u ovoj TV sezoni moja emisija Balkanskom ulicom je bila gledanija od svih drugih. Niti ću ikada reći. Ja mislim da prosto ljudi prepoznaju. Gledaoci idu za onim što im prija. Dakle, ja sam imala i promene termina, i promene trajanja i tako dalje. Krug mojih gledalaca je ostao isti i 15 godina je tako. Bude sezona kada sam mnogo gledana, bude sezona kada sam malo manje gledana, ali ja mislim da to sve zavisi od mene i prosto od raspoloženja mojih gosti. Ja nikada nisam pravila intervjue sa javnim ličnostima u smislu, evo ja sam sad dovela u studio, ne znam, kako poznatog ili priznatog sportista ili glumca, pa ću ja sada se kitim tuđim perijem. Ja sam stvarno pravila uvek samo obične ljudske priče i trudila sam se, kao što se sad trudim, da prosto ti gledaoci nedeljom pred ručak, porodično kad sede i slušaju sad, ne znam, bilo koga od mojih gostiju, čuju neku toplu priču iz koje će možda naučiti nešto ili će im biti lakše podneti život. Ja nisam veliki intervjuista, ja sam samo neko koji je tu Balkansku ulicu napravio da se čuje neki pola sata, sat, neke tople ljudske priče. Opet nezaobilazna je činjenica da mnoga velika imena iz sveta glume i sporta i tako dalje jesu prošle kroz tu emisiju, ali ja pamtim i onu emisiju sad ima x godina od tada sa čistačem, radnikom gradske čistoće, koji je, ne znam, godinama u toj Balkanskoj, pa je ta neka topla ljudska priča, tu je već novinarski zanat došao do izražaja. Pošto smo negdje ograničeni sa vremenom, ja bih da verujem mnogi oni koji kažu, ok, ali nas zanimaju knjige. Šta mogu da očekuju u narednom periodu, s obzirom da je to bila hiperprodukcija u jednom momentu? Ja imam jednu veliku sreću da i Balkanska ulica i knjige i jedno i drugo negde se tiče emocija. Romani su melodrame, ljubavne priče, žene celog regiona vole da ih čitaju. Balkanska ulica je priča o trenucima sreće i tuge neke javne ličnosti. Znači, sve je bazirano na emocijama. Novi roman izlazi 20. maja, Bože zdravlja, zove se Seti se naše ljubavi, po čuvenoj pesmi Nade Knežević.
1971. kad je bilo Beogradsko proleće, tu su moji glavni junak i junakinja bili prisutni i to je bilo jedno divno veče muzike kada su izvedene pesme Lea Martina, Ja te volim, Bisera Veletanlić, Ne plači, Nada Knežević, Sedite naše ljubavi. Ništa bez Odiseje, ako je Leo Martin čisto da se... Odiseje je bila posle. Tako da, ovo isto je jedna ljubavna melodrama, čitateljki da, koje je pisala sam je malo pod opterećenjem zato što moj prethodni roman Ničija je apsolutni bestseller i... I lični favorit, ako sam dobro shvatio. Pa i nije. Ja najviše volim svoj roman Pola duše, ali taj roman Ničija je zaista obeležio proteklu godinu i žene su se pronašle u toj priči. I sada ovaj novi Seti se naše ljubavi objavljujem i sve više strahujem da će mi reći dobar je, ali nije kao Ničija. To je kao kod pevača. Nešto mora da se istakne prosto. A valjda će biti dobro. Naravno, jedan hit i kod pevača bude lična karta, kako se to kaže, tako da to je normalno. Dakle, 21. maj. 20. i 20. maj. Standardno. Seti se naše ljubavi, izlazi, do tada ide Balkanskom ulicom. U svim knjižarama će biti, ili tako, u prodaji? Uvek u svim knjižarama, uvek bude i promocija, prve nedelje juna. Ja dosta sarađujem i sa vašom kućom. Tako da bit će i na promociji dobre muzike. Lepo će biti. Družit ćemo se. Da, sećam se jedne Adilja često na tim. Jeste. Svi, Jaco Pejević i Adil i Sergej Čerković. Dobro, ali nekako mi se Adil uklapa tom emocijom u čitavu priču. Dobro, to je nekde dobar uvod s obzirom da ćemo sad za kraj razgovora čuti od Usana do Stopala. Čini mi se da. Jeste pesma koja je obeležila roman Ti si meni sve. Apsolutno. Dakle, sve... dame koje su nekome sve, koje su ničije i koje su, eto, kratko pamćenje. I ničije i svačije, naravno. I one koje se sećaju naše, njihove ili čije god ljubavi. U svakom slučaju, to je suština i današnje emisije i današnjeg praznika. Dakle, ljubav. Ljubav, ljubav, ljubav i tolerancija. Dosta je bilo i mržnje i ratova i verujem, oni koji se često tako s nekom mržnjom kucaju preko interneta, kada bi se sreli, možda popili piće, porazgovarali, shvatili da imaju iste muke, iste probleme, na kraju bi verovatno makar pružili ruku ako se ne bi izgrlili i izljubili. Hvala, Vesna. I volio bih tvoje misli da iskoristim, s obzirom na razgovor koji si vodio pre nego što sam ja ušla u studio, ja volim da se pohvalim, da mi je velika čast da sam ambasador fondacije Budi human. I ovih dana, to moram nešto da kažem, ja volim da stavljam na svoje društvene mreže razne priče i apelujem da se pomogne toj deci. I jako me razočaralo, prošle nedelje stavila sam na svoj Instagram, zatražila pomoć za malog Luku Krivokapića koji ima 9 godina i presladak je i rođen je kad je kao zdravo dete i prosto nije mogao, primio je neku vakcinu i on sad ne može da hode i potrebna je operacija presađivanja matičnih ćelija. I ja sam stavila to na Facebook, na Instagram svoj i tako dalje, apelovala i tako dalje, da se pošalju te porukice koje je neka smešna cena. A tih dana stavila je neku svoju fotografiju, ne znam, malo lepše sam obučena i to tako. I sad ta fotografija ima 2000 pregleda, a recimo za malog Luku 100-200 pregleda. I to me je strašno razočaralo. A ja sam ubeđena, naročito evo sad u vreme praznika, svi smo dali i za jedno pivo više, za jednu flašu vina više, za kilo hleba više, verujem da ćemo sutra bacati hranu i tako dalje. Samo tu porukicu ponekad... Stvarno je pametno biti human, evo, ako je vreme Uskrsa, svako dobro se negde uvek vrati. Apsolutno. Prethodno sam razgovarao o malom Urošu Karapandžiću, mnogo je takve dece. I on je divan i njega znam. Mnogo je takve dece i apsolutno odlična poruka za kraj. Ljudi, pomažite, jer zaista kada nekom pomognete, vrati se, jer možda je danas savršeno, savršen automobil, stan, posao, možda jednog dana neće biti, a neko to gore... kojim god imenom tu silu i tog Boga zvali, to vraća. Vesna, hvala na razgovoru, hvala na vremenu i slušamo za kraj Adila od Usana do Stopala.